Razgovaramo sa Mirkom Rajićim, direktorom marketinga iz kompanije Enmon, koja evo postoji 25 godina, zapravo obeležava 25 godina ove godine. Čestitamo na tome i hvala što ste se pridružili projektu Zvezde peva i zvezde na vaš pravi način. Sad ću malo da porazgovaram sa vama o kompaniji Enmon i svemu onome što ste uradili za 25 godine. Ima dosta toga, ali koje su ono prave vrednosti i prve asocijacije? Pa pre svega hvala vam što ste nas pozvali i mene lično ste pozvali da dođemo, ali ja predstavljam kompaniju Enmon i mogu reći pre svega veliko nam je zadovoljstvo da smo deo jednog ovakvog spektakla i nečega za što smatramo da je fantastično. Kad je Enmon u pitanju, ono što je na prvom mestu vrednost to jeste poverenje naših cenjenih potrošača i naravno jedna društvena odgovornost koja se izgradila tokom i 25 godina. To je tačno četvrt veka, jel? Kako kažemo, ako možete se setite šta je to sve što se desilo posljednjih 25 godina, to je puno stvari koje bi ja sad mogao da nabrajam dosta dugo, međutim, ta društvena odgovornost se uglavnom ogledala u određenim humanitarnim akcijama, pomoć školama, specijalnim školama, uglavnom se bazirala na ono što mi želimo da kao jedna odgovorna kompanija ostvarimo na ovom tržištu i tržištu čitavog regiona u kome se mi nalazimo i gde radimo. Postoji jedan slogan veza za kompaniju Enmon, za rođendan naš poklon je vaš. O čemu se radi? Aha, pa to je jedan slogan koji je urađen opet zahvaljujući jednom kreativnom timu kompanije Enmon i kreativnom timu Radija S koji je nama puno pomogao i evo nekoliko godina već pomaže na baš veliko zadovoljstvo. A tiče se toga da mi želimo da poklonimo nešto našim cenjenim potrošačima za taj naš rođendan. 25 godina, kao što rekao, nije mala stvar, pogotovo neko na ovom tržištu ko radi, pa smo spremili za to raznorazne akcije, pre svega neke vaučere. Mi to redovno radimo i trudimo se da te poklone dajemo našim kupcima. Tako da svako ko nešto kupi kod nas u nekom od naših salona, ima mogućnost da dobije neki poklon. Mislim, različno se poklonim, a mogu da izdvojim recimo razne akcije gde su snižene cene za razne proizvode. Takođe imamo i mogućnost plaćanja više rata čekovima građana. Takođe i kredite. Mi dajemo mogućnost kupovine na kredit do 36 meseci, a 12 meseci je beskamatno. Tako da u našim poslovnicama naši zaposleni to mogu najbolje da objasne. Tako. Evo sad ste mi ispričali jako lepe stvari, nije ni čudo što onda imate i svoju robnu marku Enmon. Pa da, Enmon je, bilo je sasvim normalno da iz tog posla proistekne nešto što je naše, što je Enmon, čime se mi ponosimo. Enmon brand zapravo postoji više nekih segmenata toga. Enmon brand kroz pločice, keramičke, naravno za kupatila, kuhinje i tako dalje, i Enmon kao fabrika koja, kao firma, pardon, koja ima svoje fabrike, gde radi, proizvodi taj Enmon brand, jel? Pre svega mogu da istaknem naše fabrike za proizvodnju praškastih materijala koje se nalazi, jedna se nalazi u Srbiji, u Žirovnici, kod Kragujevca, gde je i naš centralni magacin, a druga je u Velesu, u Makedoniji. Jer, zašto? Pa, naravno, neko ko dugo godine postoji na tržištu, ima pločice, valjda treba da zna šta je najbolje za te pločice da se zalepi, šta je najbolje da bude podloga, pa onda imamo razne vrste tih lepila i masa za keramiku. Takođe imamo proizvodnju kupateljskog nameštaja, moram to da istaknem, fabriku Roper na Umci, koja je takođe u našem vlasništvu. Imamo Roper Kade, takođe jedna fabrika u Kanjiži, i ono što jeste da kroz Roper i kroz Enmon brand mi nismo želeli da nekome nešto prodajemo, jer mi zapravo i ne prodajemo opremu za kupatila. Mi na neki način se diferenciramo na tržištu tako što negde oplemenjujemo prostor ljudima, a kupatilo kao jedan od bitnih prostora, jel? Mi negde tu dajemo dušu, kako bi rekli, bojimo bezbojno. I koliko ima vaših objekata u Srbiji, koliko u regionu zapravo? Pa evo, ja ću vam reći, u regionu u kome mi postojimo i da radimo, to je naravno Srbija, Makedonija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Mađarska. Imamo našu kompaniju u Nemačkoj i od prošle godine, 2014. jula meseca, otvorili smo kompaniju u dalekoj, hladnoj
ali lepoj kanati. Ono što je veoma važno, a pitali ste me za te objekte, to su naši prodajni saloni gde naši cenjeni potrošači mogu videti naše proizvode. Naravno, tamo mogu dobiti još neke stvari, a to je negde oko 60 u regionu. Do kraja godine ćemo u Srbiji imati 38 i naravno svake godine se to povećava. Bosna i Hercegovina ima 10, Hrvatska ima 4, Makedonija ima 6 i Mađarska ima 1. S tim što tamo nije samo pločice, kupatila, tamo oni mogu, naši potrošači, kogod dođe, može dobiti projekat, 3D projekat kupatila. To znači da vi tamo kada dođete možete da vidite i kupatilo koje nemate. I da prošetate isto. Pa naravno, pa naravno, pa da. Onda nije... I da dobijete poklon. I da dobijete poklon u Enmanu. Nije ni čudno zašto ste baš vi dobili nedavno nagradu Best Buy Award. Da, to je jedna nagrada koju dodeljuje jedna švajcarska kompanija i Certija se zove kompanija. I to je zapravo jedno priznanje koje se dodeljuje na osnovu mišljenja kupaca. Oni daju svoje mišljenje, to je preko interneta, jel? Jedna kampanja koju oni svake godine prave i tu je u stvari bitno da istaknem to da je to nagrada za najbolji odnos, odnos cene i kvaliteta. Tako da, evo, dobio sam baš nedavno, pre dva dana, da smo i za narednu godinu dobili istu stvar. Svaka čast na tome, još jednom sve čestitke. Moram da vas pitam, da li pratite projekat Zvezde peva i Zvezde? Pretpostavljam da sa poslovne strane, ali ovako negde lično. Prvo pratim lično. A sa poslovne strane, lično zato što obožavam Radio S, slušam i kako ne bi sad pratio nešto što je najbolje, nešto što sam čuo u poslednjih 25 godina. Ovaj, i nešto što ste vi napravili, zaista Radio S je uradio jednu fenomenalnu stvar, mnogo mi se dopada, to je nešto novo, to je nešto što smo otprilike, dosta sličnosti ima sa onim što radi i Enmon. Baš dosta sličnosti, to stalno ima neke nove stvari, neke inovacije, nešto što je drugačije, na jedan poseban način i tako dalje. Tako da, veoma lepo. Je li imate svoje favorite možda? Znate kako, ja imam mnoge favorita, sad ne mogu da baš nekoga izdvojim. Kažite pesmu. Pa evo, dobro, recimo, svidjela mi se pesma koju je Van Gogh pevao, na jedan sasvim drugi način od Željka Joksimovića, jel? Tako je, Lud i ponosan, onda ovaj, takođe, mislim, ono što sam mogao da Bajaginu pesme pevao Bane MVP, jeste, isto jako dobra obrada, spot mi se dopao, fenomenalno izgleda i mislim sve je to na neki onako spektakularan način, meni potpuno nešto novo, dopada mi se, mislim, ali super. Pretpostavljam da ste, evo, radeći sa nama na ovaj način, dobili neke nove ideje, kao što kažete, uvek moramo da pratimo ideje i da izmišljamo nešto novo i da su nam se tu negde energije spojile i napravili ste neku možda novu sinergiju ovog našeg radijskog neba sa Enmonom. Pa naravno, malo pre sam to baš i napomenuo, a ono što je veoma važno jeste, kao što sam, ispravit ćete me, ako si najbolji, onda si jedini, jel tako, to je slogan... Nema potrebe da ozim. da. Pa to znači da tu jeste sinergija. Znate, kada ste lider u nečemu, onda se trudite da tu i ostanete. Ali, pored toga što tu trebate da ostanete, naš slogan jeste više od sveta keramike. Šta je to više od sveta? Pa to je upravo ono što radi Radio S. To je ono što vi ponudite kroz razne sadržaje koje imate. Stano je nešto novo, stano se nešto giba. Evo ja sad i u ovom prostoru ovde, kad sam došao ovde, veoma interesantno, nasmijeni ljudi, neke nove ličnosti i tako dalje. E, isto je tako i kod nas. To pre svega, jel, to je stvar. Druga stvar jeste jedna dugogodišnja saradnja koja postoji između Radio S i Enmona, jel, i mi veoma dobro sarađujemo, veoma smo zadovoljni što se toga tiče i dosta stvari sam ja lično naučio od određenih ljudi ovde u Radio S, pogotovo od vašeg kreativnog tima i to mogu svakom da preporučim da se obrate, imaju mnogo ideja, veoma su interesantni, to je ono što je u stvari... eto da kažem neka sinergija, ono što mogu da kažem, da istaknem. Ništa nego da vam čestitam na ovih 25 godina i da kažem da budete još 25 godina minimum u zone koji su najbolji, da ne budemo baš jedini ako smo već najbolji. Da, pa dobro, hvala na svemu, nadam se da ćemo to
jel, trajati još najmanje 25, ove što sam siguran da će Radio S trajati dva puta 25, najmanje, a posle toga ćete videti kako dalje, jel? Tako da, eto, puno vam hvala što ste nas prihvatili i što smo imali tu čast i zadovoljstvo da učestvujemo u celom ovom projektu koji je po meni neprevaziđen na ovim prostorima. Hvala vama. Važi, hvala lepo.